Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas spremamo punjeno belo meso sa pečurkama. Ulje nam se već zagrejalo i sada stavljamo crni luk. Naravno sitno seckan. Luk ćemo malo promešati, a zatim ga i posoliti da bi što pre se opustio. Zatim dodajemo malo belog luka, otprilike oko 2 čena. I mešamo. Ono što je bitno, pre nego što ubacimo pečurke, da nam se luk iskristalizuje, odnosno da bude staklast. Kad nam je luk već omekšao, dodajemo pečurke, takođe sitno seckane. Pečurke ćemo takođe malo da posolimo i malo ćemo da pobiberimo. Slobodno možete bibera malo više da stavite, zato što pečurke traže biber. Prosto će ukus pečuraka biti mnogo intenzivniji ako sipate malo više bibera. Pečurke su do pola izinstane, sada ćemo im dodati i sitno seckan peršun. Slobodno stavite obilno peršuna. Kada budete iseckali ovu rolnicu, jako će lepo da se vidi presek ovog zelenog zajedno sa pečurkama, tako da će biti em ukusno, em lepo izgledati. Ovo nam je sada gotovo. Odložit ćemo ovaj tiganj sa strane i stavit ćemo drugi tiganj, veliki, sa dosta ulja, da nam se ulje lagano greje. Za to vreme uzet ćemo našu belo meso. Ja sam ga već prethodno izlupala i posolila. Sada naše ove rolnice poređamo na našu radnu površinu, odnosno dasku. I namestimo ih tako da možemo na njih da stavimo ove dinstane pečurke. Ja ovde imam 2 velika bela mesa, od kojih sam napravila 6 rolnica. Pripremila sam, brašno, jaja, evo još ćemo malo da ih izlupamo, i prezle. Ono sad što ću ja da radim, urolaću ove rolnice i počet ću redom da ih valjam. Prvo u brašno, pa u jaja. Obilno gledajte sa svih strana da uvaljate u jaja i zatim u prezle. Poslednji deo, odnosno poslednji korak ponovit ću. Ponovo ću da ubacim u jaja i u prezle. A zatim ću da spuštam u vrelo ulje. Postupak ponavljamo onoliko puta koliko imamo šnicli, naravno. Sada ćemo ove naše rolnice da okrenemo i na drugu stranu. S ove strane su se lepo ispekle. Sada okrećemo i sa druge strane. Puštamo još dodatnih 5 do 8 minuta da se prži.
Naše rolnice su gotove. Polako ih vadimo na papirni ubrus da višak masnoće iscuri. Ovu jednu ćemo da stavimo ovako sa strane, da nam se malo ohladi, da možemo da je isečemo. Ove ćemo dve još, pošto smo ih stavili poslednje, da ostavimo još par minuta da se lepo ispeku, a za to vreme iseći ćemo našu rolnicu. Evo, pogledajte kako izgledaju.